Ako ste čitalac biblioteke Vlada Aksentijević, posle dužeg vremena moći ćete sami da birate knjige koje želite da čitate. Ulazak u bibliotečke fondove jedna je od mogućnosti koje su stigle sa popuštanjem epidemioloških mera. Svoje oduševljenje zbog toga nije krila Jasmina Stanković, koja je jedan od najvernijih čitalaca. Da može se uđe. Može. Ju, šta li će to biti posle godine dana? E, pa to je veliko veselje za mene. Najzad da uđem posle ne znam koliko vremena. Ili ja volim tu malo da gledam knjige. A i da osetite miris knjiga. Jest. Šta ste odabrali? Šta je to što vas interesuje? Pa evo nešto novo. Tako. Malo nešto slatkasto, ali je dobro. Dobro je za ovu stvarnost, kakva je. Jest, jest. Oni koje će takođe obradovati mogućnost ulaska u Konak su učenici i studenti. Od ove nedelje otvorena je čitaonica, tako da svi studenti koji su trenutno u fazi spremanja ispita mogu doći i zaista uz jedan mir i tišinu spremiti sve svoje ispite i završiti sve svoje obaveze na fakultetima tokom juna i jula meseca. Radno vreme biblioteke je od 8 do 20 časova, još ceo ovaj mesec, nakon toga prelazimo na letnje vreme, ali o tom potom tome će biti građani blagovremeno obavešteni. A programski sadržaji koji su počeli prošlog meseca u junu će biti još bogatiji. 12. juna sa početkom 19 časova imamo razgovor sa glumcima filma iz Dara iz Jasenovca. Sa njama će biti Ana Lečić i Tatjana Kecman i razgovarat ćemo uopšte o tom fenomenu tog filma koji je zaista podigao celokupnu javnost Srbije na noge i pokrenuo neku temu uopšte Jasenovca kao nekog našeg pitanja nacionalnog i nacionalnog stradanja Srba za vreme Drugog svetskog rata u nezavisnoj državi Hrvatskoj, tako da ćemo se osvrnuti na samo snimanje filma i na sve ono što je bilo potrebno glumcima da se pripreme za tako zaista težak zadatak. Za 19. i 26. juna od 12 časova predviđene su dečije predstave Cvrčak i mrav i Luna i sunce, koje će ukoliko vremenske prilike to dozvole biti izvedene u dvorištu biblioteke. S obzirom na to da je leto blizu, zanimalo nas je da li će biti obrenovačkog leta. U pregovorima smo za održavanje obrenovačkog leta sa gradskom opštinom Obrenovac. Zaista imamo saradnju svake godine izvrsnu. Mi se nadamo da će epidemiološke mere u stvari dozvoliti da se održi obrenovačko leto, pošto prošle godine ga nismo imali. Ono što jeste planirano, to su neke dečije predstave kako na trgu, tako i ovde. Koncerti horova, kako obrenovačkih, tako i nekih sa strane. I ja se iskreno nadam nekog muzičkog programa zajedno sa nekim književnim i poetskim večerima ovde u biblioteci. Proteklih meseci bili su vredni i obrenovački autori, pa će neka od novih izdanja biti promovisana u junu.